Danas je izašla zvanična lista projekata koji su prošli administrativnu ocenu. Što se tiče grada Pirota, grad Pirot je aplicirao sa dva projekta po drugom pozivu. Prvi projekat je izgradnja terena sa veštačkom travom, a drugi je razvoj IT-a u prekograničnom sektoru. Možemo da izrazimo zadovoljstvo da su oba projekta grada Pirota prošla administrativnu ocenu, znači koja je sadržala pregled dokumentacije koja je bila neophodna da se aplicira za projekat, tako da oba projekta idu u dalje pregledavanje, odnosno sada u sledećoj fazi bit će sagledan budžet kao i aktivnosti predložene kroz projekat. Do kraja jeseni, po nagoveštajima iz Bugarske, bi trebala da bude konačna ocena doneta o projektima koji će biti finansirani u okviru drugog poziva preko granične saradnje Bugarska-Srbija. Veoma smo zadovoljni jer naši projekti idu dalje, uložili smo dosta rada i truda i nadamo se da će naši projekti biti prihvaćeni za finansiranje.